ne propustite vašu omiljenu emisiju Talk Show. Savet o vaspitavanju dece daće vam Đorđe David. Daj te deci. Travu i čikaj ovu zmaja, dole kompovi. Bravo. A kad kažem travu i čikaj ovu zmaja, onda pre svega mislim na livadu, na loptu. I čikaj ova zmaj, mislim na emisije kao što su Neven, koji se trenutno reprizira na RTS-u, i na sve ono što je čikaj ova zmaj pisao. Klinci su otrovani. Jasno. Klinci su otrovani kompjuterima i svim tim internet varijantama koje im se danas nude na keca. Roditelji idu nekakvom logikom da se dete zanima, a oni onda kupuju vreme za sebe gde spavaju, ogovaraju i bave se glupostima. Bavite se decom, to je ono što hoću da kažem. Izvedite ih na livadu i čitajte im lepe stihove. Pesmu o predstojećim izborima recituje vam Bora Đorđević. Kad biračko shvati telo da nemaju ni za jelo, kad dožive takvu bedu iz kontejnera da jedu, kada jednog dana shvate nema posla, gde su plate, pitaće se što smo srali pa smo ove izabrali. Bitange i propalice uživaju povlastice, vlasti moći lovu daje, sve dok njihov mandat traje, iz dupeta pa do glave. Kad biračkom telu dođe, istu grešku će da prave, biraće još gore vođe. Čisto sumnjam, ali možda Srbi nađu pravog vožda. Svojom anegdotom nasmeće vas Marta Savić. Imam jednu fashion tašu koja je napravljena od krzna. I na granici stavljam, vadimo pasoše, ja tu moju tašu stavljam mom prijatelju na krilo i sad to izgleda onako lisica, šta li je, već nije bitno. Ja sad dajem pasoše i onaj policajac gleda i jedan drugi dolazi, sagne se, a i mi, ne znam, možda vi ne, ali ja tako uvijek malo kad je neko uniformisano lice, granica, policija, sam uvijek tako. Ja gledamo, a on, ovaj se sagne i kaže, ko je Rasi Cuko? Ja ne znam uopšte šta je rekao, ne razumem. Kažem, molim, kažem, ko je Rasi Cuko? Ja sad njegov pogled uhvatim kao mom prijatelju i on, vidim da gleda, ne znam i dalje kojim jezikom ovaj priča. Iako ja znam bosanski da ko je Rasi Cuko, naravno. I onda ukapiram da on, povežem, da on misli da je ovo pas i normalno treba pasoš i sve ostalo. A ja onako sva srećna, ne kršim pravila, dignem onu tašu i kažem, nije to Cuko, to je moja tašna. A on kaže, ne, sasvim se crvenio, nemoj ovo nikom pričati, ja svima. A uživo za vas peva Branka Sovrlić uz malu pomoć Bore Đorđevića. Tamburao.